U sali osnovne škole Sonja Marinković u subotu je održan sportsko-muzički spektakl humanitarnog karaktera pod nazivom Trojka iz bloka. Novac prikupljen na ovoj manifestaciji biće dodeljen višečlanoj porodici Stavankuta za izgradnju kupatila. Mladi Subotičani su imali priliku da uživaju u dobrom basketu kao i nastupu beogradskog repera Škabo A. Ovo nije jedina humanitarna akcija organizacije Ravnica Srpska. Ukupno oko 10 porodica će dobiti pomoć sa raznoraznih manifestacija koje organizuju članovi Ravnice Srpske. Radi se o humanitarnom turniru u izvođenju šuta za 3 poena iz košarke u organizaciji Ravnice Srpske i organizacije Srbi za Srbe iz Beograda, koja je humanitarna organizacija, a to sve činimo tim povodom da prikupimo sredstva za izgradnju 10 kupatila za višečlane porodice koje loše materijalno stoje širom Srbije, pa pre svega za jednu porodicu ovde kod nas iz Stavankuta u Subotici, i možemo reći da je akcija bila jako uspešna, prikupljeno je preko 100.000 dinara, a sada će ovde biti i nastup čuvenog repera iz Beograda Boška Ćirkovića Škaba, a ja bih posebno da istaknem da je ovu akciju najvećim delom iznela i pomogla naša omladina, naša organizacija Ravnica Srpska, čiji je predstavnik Nikola Jović ovde sa mnom, i on će vam reći nešto više o njegovim motivima za učešće u ovoj sjajnoj akciji. Ja sam sa prijateljem iz Subotice i iz Novog Sada obišao tu porodicu Pejića iz Donjeg Tavankuta i kada smo uvidjeli da oni žive u dosta lošim finansijskim uslovima, mi smo odlučili da im pomognemo. I na naše pitanje šta im je trenutno najpotrebnije, oni su ugovorili kupatilo. I samim tim smo ih ubacili u tu veliku akciju izgradnje 10 kupatila za višečlane srpske porodice i kao što vidite, akcija je uspešno izvedena i još se izvodi i došlo je puno ljudi, skupljeno je, kao što je moj prijatelj Sava rekao, preko 100.000 dinara i bit će naravno za sve goste obezbeđeni neko posluženje. Naravno, zabavljaće nas u pauzama Škabo i THC La Familija, a svako ko bude hteo moći će da šuta. Što za tebe znači jedan ovakav humanitarni? Pa prvo znači mi da, drago mi je da znam ove ljudi, da sam vidio na delu i u nekim drugim akcijama ljudi iz organizacije Srbi za Srbe i uvek ću se odazivati na njihove akcije, a pogotovo na ovako nešto gde se spaja sport i humanitarno delovanje. I kažem, mnogo mi znači ovako za sebe, znači dobro se osjećam kad mogu da učestvujem u ovako nečemu, ako mogu da doprinesem ovako nečemu, to za mene znači. A sad kažem, mnogo mi znači da znam da postoje ljudi koji eto, kao, mogli su da danas provedu u Beogradu, da bleje, ne znam, prepodne, a oni su jednostavno se iscimali da organizuju ovako nešto. Drago mi je da postoje takvi ljudi u mojoj zemlji i u mom gradu.